Znate kako, karakteristike poplave u Lajkovcu, odnosno poplava u Lajkovcu imala sve karakteristike jedne bujične poplave. Mi smo upućeni tamo kao prva lokacija i kao prioritetna lokacija zato što je tamo bio jedan autobus sa 45 putnika koji se našao usred bujice. Ja stvarno ne znam kako. Jednostavno smo dobili informaciju da za pola sata moramo da evakuišemo sve putnike iz autobusa, inače je bujica tom brzinom nailazila da je bilo opasnosti da ceo autobus ode niz bujicu. Mi smo sišli tamo u dva sata ujutru po onoj kiši, uspeli da evakuišemo svih 45 putnika bezbedno. Imali smo jedan mali problem zato što je jedan putnik u panici pre našeg dolaska pokušao sam da se spasi, skočio iz autobusa, međutim bujica i vodena struja je bila toliko jaka da ga je jednostavno i bukvalno zalepila za drvo, odakle smo ga mi posle jedno pola sata skinuli. Naravno, čovek je jedva uspeo da se zadrži jer je bila jako hladna voda i jako brza.